Može. Sí, Ništa, Maci. ostavit ću onda oazu, pazi, ovo ćemo sad od prve sve ćemo ubaciti. A majke ti, ajde idite prvi. No ja ne, sad idem zašto mi je oko mi to previše. Ajde. Uopće, možemo se sudariti na početku to. Ne možeš, ja sam već pokušao. Ne. Kako sam uspio uopće u oba dva? Jo. Padne na mene. Bogi. Bogi. Dobre, dobre. Bogi Hrvati. On nije Bugi, Bogi. Double Bogi. Pa sad bi trebala ide dobro će digu se. Aaaa! Ajde udari me! Ja sam preskočio. Mamu te potrefio, fino. Kakvi smradovi, sve isto ko prošla je. Cap! Odmah. Ne! Ne. Jest, poguro. Jo. Opet. Je, ti žel. Dobro. Bubi opet. Evo, klinac, sad vi znate ovo. Pa znam. Potrefit. Aj bar da udarim ovog, ne, čini to. To. Dobro. Iste, ovo dvoje. Ti smo. Nije, Bog te robi najbolji. Nije, Bubi. A, Bubi rugi. Uspio je kralj. O, kralj uspio. Daj, ako još neko udari na uđu. Neću se zabavati. Ja sam stalno neki beloglavi orao. Egle. Megle. Ja sam ptičica. Pičica. Evo ovdje sam ja, čekaj, gledaj sad ovo. Ma da. Ozbiljno, čekaj. Aj, sad sam previše, ali iz vaše kuta se može. Šta možeš, a? Preblizu sam ja, ja sam išao, prošao. Vi stvarno? A mislim, no... Lakše ubaci tamo. Ne. Ptičica. Jebem ti. Ja sam par. Ovo bi trebalo ući, Isus. Noće, da. Sve jedno je bogi. Vidi krkana kako je bolji. Pa da, čeče. Samo ga malo izbaci. To, od prve. Ne. Isusa ti toga, biš mi odletio. Isu, ovo skače malo više ove, a? A se može na mnu daleko? Može, nekom zvoni. A me ja zvoni, ne da. Isus, šta ti ja nam rekao, bro. Bog te meni pravi pijas. Glasno je, krute jeba. A? De ga reko, bar zaustavi, glasno je. Ja ne mogu, ja koji god stup pogodim, ne letim ni blizu unutra. Moraš pogodit kut, evo ga. Pogodiš ovaj teži krug tijem. Pa gađa sam sve, sad ću vidjeti, bok te šest tam je već. Maj. Sve. I svejedno smo blizu, ja i ti jebote led. Dobar, ti si loš. Ma. Koji kurec. Ja ću ići. Ja ne znam šta je ovo bilo. Dobro. Znam da je brdi. Skoro opet bez kostiju. Dobro. Pam! Isus. Vidje. Ne. Meni zablokiralo, vratilo me nazad. A da? Jel' ovo moguće, bok te. Tebe ubaci, mene izbaci. A da, sudare velike lopte. O, bok te, ne da. Hoćemo odmah tamo. Ja idem odmah probat, zato što moram.
jel gubim, i nemoj, past, ovno jedno, pa, ne. Pogledaj, padne, nemoj. Sudario sam se u... Da, neću bolje. Idem... Idem tamo. E, to, vidio. Jebem ti život, prekasno sam stisnio. A majke ti, ja sam sad usrovo. Ja sam, ali što najgore, ja sam skoro ostao gore, jebom, nemam mater iz prve. Sad skoči, skoči u... Pa! A, te dobro. Dobro, mislim da si tiča gori od mene. Nisam. Jebom da najgore. Svisto. Ne. Što ja tako sporo idem, bok te? Ne znam. Usmjerila me. Ti ćeš ti rodi. E, dobro, je gore ću. A, bok te. Pa ja sam isto gore, mene usporilo, bilo na tom skretanju, nisam mogao uopće skočiti. E, jeve. Ne, znači, tu sam dobio jedno. Uuu, izjednačili smo se. Ali dobro, a, pet. Pet. Dobro, nema vez, ajde. Bog sve vidi, Bog sve čuje. Ovdje se nema šta preskakat. Ne, ne, ne. Ovo moram što brže odigrati. Di si? Što? Krkan je zatakirao. Dobro. Ovo je dobro. Ne, nisam toliko trebao. Nisam toliko trebao, Roberte. Aj, dobro, je stalo. Vidje ovo. Smrada. Da, da. Alba. Joj, sad ćeš i ti, ako daj bož da ne uspiješ. Što? Što? Ne znam o čem priči. Double bogey. Tristri. Krka ne. Ja ću ostati ako zajebe krta, ne ga mogu slušati. Ovo su promijenili sad. Šta? Da, više nije ona. Nije više onako rupa između ovih. Opa. Evo ga, vidi ga. To mi je prejako, ono prije je bilo, ubi bože. Da, da, da. Baš si mogao ispast bez problema. Jo, ja razmišljam da odem u pičku, mater. Ne, tebe nisam nabio linac. Ne, ne možeš iz prve reći. A jebe, nisam te slušao. Ej, sista. Ne. I Krkan je opet uspio iz prve, naravno, a? Da. Opa. Do Deep želuca, throat. Do želuca. Deep throat. Idemo ga, probija vidu ću probat ga sjebat negdje. Može. Ma, sad će odmah vidio ovo. A, de, dobro je. I si ti isto što i ja. A, ja sam još gore, ja sam ispao van. I ja sam, i ja sam. Vidio ovo peću. Skoči. Šta? Ne. Šta? Pa dobro, ljudi moji, mogu ovako do sutra. Znaš, skačeš. Podam pojma, da vidim koliko mogu. Ne možeš. Evo ga, upada skoro. Ma je, vidi ovo. Samo ga takneš, da jedva dođeš. Ja znam, da, ali blizu sam. Ajde, ovako ću. Eto. Dobro, dobro, dobro. Eto, to, to. Tu sam griješio. Isuse, vidio, sad će i linac će me stići. Molim te. E, tu trebamo upali da svijetlimo. Ajde sad fula još jedno. Tako da te ja prestignem. A već sam te ponžaj prestigo. Tako. Nemoj me, nemoj me upraštati. Ja, nemoj me. E, moram te, još mu sad... Ti se ne igra, rec. Igra mi se. Vidio ovo. Nemoš kad si živčan, onda... Fujeba. 14.
Dobre. Tu isto više ne, oni rupa. Vidite da moga ne vrije nigdje da ga nabijem. Bog da kurat, koliko je bolji. A da. Pali lopticu. Da, ne znam da će se njegova uopće vidjeti. To. Ne. A i se ste unazad me odbije pokite. A majko. Dođi kakar. Evo me. Te jebo. Prva kreskovićica, sada ćeš razmišći. Da, hoće. Ja bijem. A šta? Nije. A šta ćeš jebote? Joj, double bogey. A vidi vas. Ja, da prva travna sve snage, bolim. Ne, prekasno. Jesi ti to uspio sve? Normalno da sam uspio. Prekasno. Vidi stvarno. Da. Prejako. Nema, tu moraš riskirati da stignem krkana. Nema tu. Hoću. A znam da ne. Ovo jedem da od prve ubacim. Bog te, gdje mene baci. Iš na onu stranu, bog te. Pogledaj gdje mene bacio. Gdje te bacio? Vidiš gdje sam? On liku između. Ono kipu jebeno. Gledam sad, ne mogu niš. Nema, nisu iskiparili. Isklesali. I javaj vidi ovo. Šta je gore, neš usrat toliko da te stignem. Šta jebeš tebe, ja sam krkana imao u planu, ali evo, ništa. Jebeš tebe, a? A da. Ti si ti robija, ti iz druga priča. A čekaj, nešto mi sestra slava. Upita, kad je nedjeljom u dva? Ma da, najvjerojatnije najvjerojatnije spao. Ma šaljem je malo sluki. Krećemo, odmah krećemo. Čekaj, do sada je svako jednu pobjedio osim mene. Igrali smo dvije. Da. A to je to. Da, dobro si onda rekao, još jedan te nis pobjedio. Sad sam treba riskirat malo. Malo previše riskirat treba i to je to. Evo, svi smo idioti, ja. Sve ovdje treba stić na upriječanu. Kaj će daka? Maslenu. Aha. To. Čekaj, treba sa tebe, onda robija opaliti. Da. Dobro. Ovo nešto ćemo već smisliti. Da. Dobro. Jo, to ono zbog. Da. Da.
Ali možda i mogao. Okej. Okay. Da, da, da. To. Dobro. Kreće silovanje. Kreće, svi si ti ubacio. Alo. Šta od svih? Ja. E, može. Valite, kurac. Si ja napravim kavu. Sada ćemo dodat nikad ne ubaciti. Vid nije ubacio. Nisam nije. Ajde. On je bio blizu. Bio je blizu. E, jebem ti mamu kad ovak na početku ću imat minus 10, jebote, ti to. To ti. To ti pa, kažem. Ne. Normalno. Ne. Si uspio? Da. Dankat. Isus te, ja treći put u rupu. Ili u prvu ili u drugu. Vidi ovo! Aj, evo, kalinac. O, pok te, mazo. Samo što ja ću udarim miš. Pa znam. Evo, dobro. E, sad odatle imaš stratešku. Samo ovako, laganini gore da pređe samo taj rup. I vidi ovo, odmah ide u rup. Odmah kod glije. A palio jako, pa onda bar vidiš rupu s one strane. Ben ti mamu s one strane. Pa dobro je. Ovo nije bilo robi namijenjeno tebi, ovo je čisto jebem ti mamu. Dobro. Vidi ovo, igra. Di sam na kojoj strani? Prebaci u preko, kažem ti. Evo. O, ja ću opali. Kralju. Te... To, kužiš, i onda odavdje... Daj ti još jednom u rupu, pa... Da, ovo da. Sigurno neš sad. Vidio ovo skoro. Dobro, ajde, to smo riješili. Dobro, ja sam završio. Vidio ovo. Ja ću isto jednu lavu. Ne. Ja ću jednu lavu, a druga. Ne. Ti ti kaka ne skačeš. Vidim nekog skakat se tu pokraj. A jebote kad sam na lošoj poziciji u pičku. Da, epo ti, ti si rekao da voliš. E to, tako sam i ja. Sanskri. Da si skočio još na podu. A, klikćam cijelo vrijeme, bok to. Moraš u pravo vrijeme. E, evo. Sad! Dobro je. Dobro je, mora se i on malo odmah. Opa, dobro. Čekaj, ko je najbolji? Rob je najbolji. Šest, bok te. Ajoj. Ovo treba preskočiti, ovo deblo, znači preko drveta gore. Ne. Vidi ovog konja. Dobra, ja sad ću na tebi ne bavati malo. Marš. Uuu, ovo je bila fina. Slučajno, dobra. Opet ja najgori. Uf, nice. Ne! Ne! Još, još. Da, sad ovo se veliko. Odmah gore, ujoj, skoro. Pok te meni neće, te meni previsoko ode, jebote. Ček, sad ću vidjeti. No, opet isti kurac. Ne, prešla i mene. Ajmo, fulajte još 10 puta, bar sve. Ajde, daj jako upalite. To. Bogi. Ima tu još dosta da se... Znači ovdje je jako, to je ono... A više me niko ni ne sluša, krute jeba. E, tako te napucavali, znaš.
Dobro sam provata, Leo, nije niš pomoglo, znaš to ovo govno. To, ne, vidi ovo. Čekaj, ja te. Ajde, molim te. Evo. Mamu ti jebe, vidi kaj, još sam te fulo. Nije, ali izbio si me, nisam te fulo. Nisam te fulo, naj. Ne, izbio si me, van. Ajde, vedi, ajde. Dio krajić. A, da, ne, na. Aha, tamo ta. Gdje je krkan. A ja ću kroz rupicu malo. Ti se stagla iz prve kad ubas. Te je dobro ispala. Ti se stjela s toga. Cap. No je prejako, nije. Ne. Isus. Au, Lino. Vidi ovo. A daj, Robi, jedi govna. Ovo džubre. A dobro, mislim, ubacit ću se jedno. A ne, to mislio sam da si krenio ko ja. Ja sam tako krenio da... prema rupi, onda si me izbio. Da. E, šta smo rekli? Čekaj, sam da Indije izlaze onaj tu, baš to. Ne. Dobro, trebaš više desno ići, desno. Lažiš. U centru. Ne, ne, desno, ja sam skroz lijevo ošao u klinac. Samo ne znam zašto je centriran onda ovako, koji kurac. Čekaj, ne vidim ja i ne vjerujem. Ne vidim gdje. Skoro. Evo, ja sam rekao krkane. Treba se više desno ići. A, smradovi lažljivi. Ajmo, ajmo u rupu, skoro u rupu. A, kako je, mogao sam se već pet put spustit. Vidi ovo. Jebeš. Ajde, dobro. Dobro, ja mogu radit šta hoću. Pred lincu. Jado moj. Dobre. Šta je jado moj? Evo. Pal svjetlo, vidiš. Daj, morat ćeš si uzeti drugu boju, jebemo da... Neću, ja vrebam iz mrak. Ninja. Džani. Opa. Isus te, ja zapljenu za bok te. E, treba si ići. Pa nisam mogao, bok te, budna sam. Staviš, možeš, da. Dobro, je prvi si trenutno. Dok mi ne uračam na. Ljubi, kako ću. I drugi put, ću. Dobro, blizu su me odmah. Sigurnije ti je bilo da odigra tu još jednu. Jedlinca od prve. A bro, znaš mene, stari lijac prve. Ne! Jeven, ti mamic, treba sam iz prve. Au, brdi. Ja sam skoro iz prve, jeven. Ja sam uspio ispreskakat sve. Pa ja isto, ja sam iz prve došao tamo i udarim, skočim glupan i odem van. Joj, vidi ga sad. A vidi ga sad gdje je majko, milo. Sad ću pojest govna. Ali idem ja svejedno to preskakat. Znaš ovo, kad to ono uspiješ... Onda to dobro osjeća. Onda, pene. Pa stane. Dobro, i 14 mi malo zezno, sve ostalo to dobro. Gdje treba ići tu dobro? Iskreno, ja nemam pojma gdje se ide vam. Aha, znam, znam. Neću doći. Jebem ti, mamu, ne vidim od zida. Nisam sve previše. Ne. Isti klinac je zapravo vamo gdje padneš. Eh, nije, ako upadneš ovdje onda možeš jedan manje. Mala je šansa da. Aha. Baš to. Isu, skoro. Ja sam se zabio u zidu. Ajde, mo.
E, probaj da atle lijenac preko sveg toga. Pa normalno, ne vrijedi zapravo, isti kurac, odbit ću se. A dobro, da, i to je jako ćeš ići. Inače bi... Dobar. E, to ću ja ovako odmah, ja mislim da ovo... Ne! Jebem ti kriva ova, a što nam dio ovo? Ne, dobro je. Ja sam trećem mapu zviš. Opa, Isuse, nisam uopće gledao koliko. Koji sam ja reta? Dobre, dobre. Nemoj mi stat vamo, vidimo. Bem ti malu pičko. To. Je li moguće uopće ovo palit? Nemoguće. E, tako te opalili, znaš. A dobro te namjestilo, ajde. Je, pa iskreno, da. Aj, bem ti malu, htio sam to širio. Tako sam izgubio, pa sam. Da. Da ukenjaš i nas. Ko je bolje od vas dvojice? Ko je bolje od nas dvojice? Ja. Sad ću ja tebe malo probat. Ajde. Trebam neki izazov svejedno. Pa da, je, šta šta. A daj, nemoj ne. Bok to ću izaćuš. Di si zap? Tu si, nemoj tu puno skakat, pazi. Vidi da što čeka. Odi, odi, odi. Krte, ne, ovo će stat više. Uuu, de dobro je. Ko si ti? Džubretar jedan. Vidi onda, dobro. Aj, bar nisi upao. Oh. Ljudi moji narode. Vidi ovo. I onda ne uspiju. Robi, ako ti se ne igra, reci. Reći ti ja, vidi. Jebem. Robi, vrijeme će ti istići, imaš još 30 sekundi. Ja vidim, da. Marš, marš, marš. Ne. Eh, neka ti je. Ne, nego, zna, ne znaš ti, zapravi da sam te spasio. To je da si usro, ovaj. Mm-hmm. Zato što kad ti vrijeme istekne, samo ti 6 upišu, koliko se ja sjećam. Ne. Ja mislim da da, ja ću ostaviti sad 9. Uuu, nije više tako. Ne znam. Prije je bilo 6, a auto pravil. Time. Isus te ubacio si me fin. Nemoj srati. Da. Ajde, dobro. Sad ću te ja sjebat opet. A te lažeš i krkanje. A te lažeš. Jel pobjedio? Jedan razlik. Da. A koje si ti džubre linjac? Pogledaj ovo, svaki mame džunglira snad. Pa vidim, ne zapo i mene. Staće ti jednom, i meni je stalo. Oći kurac, bacit će. No da. Pa nema vezi. Da, vratilo te tu. Isus. E, bravo. Preskoči, preskoči kolica. Kako nisu sinkronizirano tebi i meni. Noše bar će ostat gore. Da, mislio sam da će opet ispat. Vidi, izgubio si Robi na kraju. Jebeš mi se. Nisam, ja sam drugi. To je druga medalja, je dobro. Drugi se ne pamte, moj Robert. Treći je isto medalja.
Treći je isto medalja koji druga, da. Ali prvi se pamte. Da, ovako. Aj, ne znam, jebote. Ne znam šta da serem više. Pa još. Ima još ova. Stavi zadnju onu. E pa, tu ćemo baš i start. Start. Ajde. A dobro, ja uzem se malo nasmiju. Ali da sam znao da napucam još. Mislim sam da samo šest uzme. Tako je zadnji put bilo nešto. Kad ti istekne vrijeme, samo šest je uzeo. Pa ne sjećam se iskreno toga. Ovaj, znam da je bilo kad je neko ošao ili pričat na mobitelu nešto, nije se ni pomaknio s mjesta. I upisalo mu samo šest. A da? Možda zbroji samo plus šest. Koliko god da si imao. I maksimalno je 14. A ja sam imao dosta. Da zbroji 6. Aha, da, moguće, da. Ono što... Može malo preskočiti ovaj. Ne znam, meni još ni ne pokazuje filmić. Meni. Evo sad pokazuje. Filmić. A da se svi spavnamo i onda ovoga, valjda. Onda još... ovoga će... Ja ne pokazujem još uvijek. Pa tebe vjerojatno i čekamo. Čekali smo i mene, ali evo ga. Ili će mene diskonekti? Neće, tebe, kad je završio ovo s pokazivanjem ovoga, onda ti je ubacio i zadnji put kad smo igrali. Evo ga. Vidi, sad vidimo one tamo kako udaraju već odmah. Ne znam, to prije bilo. Meni evo, i ja sam došao. Da, ovo je drugčije, bilo je tu pregrada jedna. Promijenili su malo. Evo, ovo nećete izbaciti iz druge, nema šanse. Ajde uđi, mislio sam te raspaliti, neću zebar na početku. Aha, već sam gorio. Evo, ova je bila, ako nije ova bila mapa prva. Nemoj. Opa. Vidi ovog sm... A dobro, nisam ti ništa naprijed. Šta je otpo? Oje! Otpo! Jeben ti! Ajde ti zađi dok još. Ajde dok smo rano. No. Koji gospodin? Nemam više kog napisat. Meni malo pukla opet. A jel je? Pa da. Još sam te tamo počeo psovati, ja nabio prema rupi i ti me izbio. Aj, mislio sam da sam te nabio, čudno je bilo nešto. Ajde, novi server, da još tu zadnju odigramo konačno.